Opšta bolnica Stefan Visoki. 55 godina u službi vašeg zdravlja. Uradite nešto lepo za svoju kosu. Muško-ženski frizerski salon Slađa. Svečane, maturske, frizure za venčanje i frizure u trendu. Pored klasičnih frizerskih usluga, u ponudi je i tretman kose, botoksom i keratinom. Kvalitet, znanje, ljubaznost u službi vaše i lepote vaše kose. Muško-ženski frizerski salon Slađa, tržni centar Nama. Radno vreme od 8 do 19, subotom od 8 do 15 časova. Telefon 064 320 56 55. Cilj je mudrog čoveka nije da obezbedi zadovoljstvo, nego da izbegne bol, rekao je Aristotel. A bol je nešto što bismo svi želeli da izbegnemo, ali s vremena na vreme moramo i da ga osetimo, bilo da je reč o glavobolji, zubobolji, bolovima u mišićima, zglobovima, leđima. Za mnoge od nas bol je činjenica s kojom se često susrećemo i može da donese razne probleme poput nesanice, depresije, nemira, slabljenja imuniteta. A kako bi se rešili takvog problema, obično pomoć potražimo u apotekama i od farmaceuta uglavnom dobijemo lekove, analgetike poput paracetamola, aspirina ili ibuprofena, odnosno nesteroidne antiinflamatorne lekove. I svi ti analgetici deluju na različite načine. Jako su efikasni, ali i pored dobrog dejstva, oni imaju i niz nuspojava ako se koriste često ili svakodnevno. Kakve probleme mogu da uzrokuju, kako štetne efekte svesti na minimum i kako ih pravilno upotrebljavati. Danas u emisiji Na putu zdravlja razgovaramo sa magistrom farmacije Vesnom Manojlović, direktorkom apoteke zdravlje u Smederevskoj Palanci. Vesno, dobrodošli u emisiju i red je da popričamo malo i o analgeticima. Jeste, evo, dobar dan, bolje vas našlo, da pozdravim sve vaše gledaoce. Pa evo, red je, došli su i oni na red. Milioni ljudi širom sveta koriste analgetike svakog dana. Ako se adekvatno koriste, kao što sam rekla u uvodnom delu, oni su efikasni u ublažavanju blagog do umerenog bola. Međutim, ukoliko se preterano koriste, mogu da dovedu do fatalnih posledica. Da li da se zapitamo pre nego što krenemo u apoteku, da uzmemo tabletu protiv bolova, da li nam je taj lek zaista neophodan? Pa evo, ja ću sad nešto malo da vam ispričam o tome. Ja ću prvo da vam kažem jednu izreku latinsku: dolorem sedare opus divinum est. Šta to znači? Znači, otkloniti bol božansko je delo. Bol treba otkloniti u svakom slučaju, ali da li treba koristiti analgetike neprimereno u ogromnim količinama svakodnevno, to jeste veliko znak pitanja. Mislim, nije znak pitanja, znamo tačno što trebamo pacijentima da kažemo. Ja ću samo da vam kažem još nešto, šta je definicija bola. Da se bol definiše u stvari kao neprijatno, senzitivno i emocionalno iskustvo, udruženo znači sa postojećim ili pretećim oštećenjem tkiva. Znači, bol postoji i treba da se, znači, videli smo otkloniti bol, znači božansko je delo, treba otkloniti taj bol. Što se tiče upotrebe analgetika, njih ne treba, znači, koristiti nekontrolisano. Sad isto sve to individualno, jer bol je nešto individualno. Kako ko osjeća bol, to je opet nešto, taj neki subjektivni osjećaj, i sada ustaje subjektivni osjećaj samog pojedinca. Znači, treba sada se proceni kakav je bol. Znači, procenjuje ga pojedinac, procenjuje ga lekar i procenjuje ga farmaceut. I na osnovu te procene sada se, znači, daje predlog šta bi trebalo da se koristi od analgetika. Ja samo da vam kažem, znači, prvo da kažem pacijentima, znači, analgetici su lekovi protiv bolova. Bolovi se dele u dve kategorije: veoma jaki bolovi, u stvari u tri, i slabiji bolovi, i bolovi koji se ovi antireumatski reumatski bolovi. I sad, u zavisnosti od kategorije bola, znači, imamo i analgetik koji treba da se upotrebi. Takođe, bol može biti akutan i može biti hroničan bol. Akutan bol, znači, to je bol koji se javlja usled neke povrede ili trenutno nekog poremeća u organizmu. Traje otprilike mesec dana, znači, on mnogo kraće traje, do mesec dana u stvari, odnosno da se ta povreda ili taj neki poremeća, to oboljenje ne sanira. I imamo hronični bol, znači, koji je uzrokovan nekom bolešću samim oštećenjem tkiva i koji, znači, dugo traje, koji može, znači, da se i pojačava i da slabi.
Što se tiče, znači, podele te analgetika, da vam kažem, znači, za te veoma jake bolove koriste se opioidni analgetici. To su bolovi, znači, ti najjači bolovi, to su bolovi kod karcinoma, bolovi kod opekotina koji se javljaju i kod raznih fraktura. Onda imamo bolove slabeg intenziteta, to je glavobolja, zubobolja, onako bolovi neki ako prilikom nekog udara, tako dalje, znači, slabeg intenziteta. I imamo te reumatske bolove, znači, bolove koji su prouzrokovani oštećenjem, znači, koštano-mišićnog sistema. I tu se koriste ti takozvani antiinflamatorni, nesteroidni, antiinflamatorni lekovi najčešće. I imamo analgetike, što sam rekla, koji se koriste kod slabih bolova, a oni se zovu još analgoantipiretici. Šta to znači? Oni se koriste i protiv bolova, slabih intenziteta i protiv povišene, znači, telesne temperature. Možemo da ih koristimo i za jedno i za drugo. I te analgoantipiretike imaju u kombinaciji sa lekovima koji se koriste za prehladu. Tako, znači, da imaju taj dvojaki efekt, mada i nesteroidni antiinflamatorni lekovi takođe mogu da snize povišenu telesnu temperaturu. Znači, i oni imaju antipiretički efekt. Šta sam još htela da vam kažem tu? Što se tiče korišćenja, znači, postoji lekovi, ti analgetici, svi analgetici, znači, koji spadaju nesteroidne antiinflamatorne lekove ili u antipiretičke, znači, analgetike, koriste se, znači, onoliko koliko moraju dok bol ne prođe. Također zavisi od starosti pacijenta. Stari pacijenti ne bi trebalo kontinuirano da koriste lekove duže od 10 do 15 dana, to bi bilo maksimalno, jer oni pored svog tog dobrog, da kažem, analgetskog efekta, što saniraju bol, ublažavaju bol, oni ne leče. Oni mogu samo, znači, da suzbiju taj bol, da olakšaju pacijentu, da mu bude bolje i da nema taj osjećaj, znači, jednostavno, mnogo vam je bolje kad ne osjećate bol. Ali ako se koriste, znači, dugo, nekontrolisano, svi oni oštećuju prvo sluzokožu želuca. Sa sluzokožom želuca šta se dešava? Dolazi do tog krvarenja. Onda svi oni, ukoliko se koriste sa antikoagulantnom terapijom, mogu takođe da dovedu do plus krvarenja nego, znači, mora da se vodi računa tačno i sa kakvom terapijom se daju. Ali, kažemo, štećuju, znači, želudac pod brojem 1. Onda jedna grupa tih analgetika, nesteroidnih, antiinflamatornih lekova štećuje jetru, pa jedna grupa štećuje bubrege. Znači, mora da se vodi računa, znači, kolika je dužina terapije, kolike su dnevne doze, jer dužina terapije i dnevna doza, ako je prekoračena, oni su prvi faktor, odnosno glavni uzrok za oštećenje sluzokože želuca i za te nuspojave koje se javljaju. Dakle, eto, čuli smo, dakle, priču o samom bolu i da on svakako može da se spreči, da jednostavno bol nestane, ali tu su i ta neželjena dejstva koja nastaju prilikom upotrebe analgetika, naročito kod onih pacijenata kojih svakodnevno uzimaju. Pa koji su to neželjeni efekti i kako se oni odražavaju na naš organizam? Pa evo, malo pre sam rekla, znači, da kažem, taj najteži neželjeni, ne najteži, nego najčešće koji se javlja, jesu u stvari to krvaranje i želuca, znači, to su sitna krvaranja koje pacijent ne može, da vam kažem, ni da primeti. Ali, znači, prave te erozije, znači, u želucu. Glavni uzrok tog njihovog, tako da kažem, neželjenog dejstva jesu u stvari taj mehanizam dejstva. Znači, oni su s jedne strane, kao i svaki lek, s jedne strane on čini dobro, s druge strane nešto u organizmu pravi neki problem i dovodi do tih neželjenih efekata. Evo, na primjer, paracetamol spada u grupu analgoantipiretika, znači lekova koji se koriste u terapiji protiv tih slabih bolova, koriste se protiv povišene temperature, ima ga u svakoj maltene kombinaciji sa lekovima koji se koriste. I najčešće se propisuje, jel tako? Pa dosta se, da, najčešće je propisivan lek i nalazi se u kombinaciji, znači, s ovim lekovima koji se koriste za prehladu. E sada, kod paracetamola šta je tu? On nije antiinflamatorni lek, znači, on neće da spreči upalne procese zglobova i tako to, on, znači, može da sanira bol samo, ali da spreči upalne procese neće, za razliku od acetilsalicilne kiseline, ibuprofena, diklofenaka, onda indometacina i tako dalje. Znači, on, znači, samo može da ublaži taj manji bol i da snizi povišenu telesnu temperaturu. Još nešto samo da kažem za povišenu telesnu temperaturu, znači, ti svi analgetici, oni snižavaju
snižavaju naglo telesnu temperaturu. I uvek mi preporučujemo da se pacijentima, kada se daje nešto od antipiretičkih lekova, da se daje samo dok temperaturu pacijentima i još možda još jedna doza da se da kada spadne temperatura. Zato što oni naglo obaraju, znači imate na ispod telesne temperature i zbog toga ne bi trebalo se daje u nekom kontinuiranom, znači duži vremenski period kada, znači, kada je temperatura povišena u pitanju. Dok, na primjer, acetil salicilna kiselina ne obara ispod telesne temperature, ali deci do 15 godina ne treba davati, je kontraindikovana kod dece zbog Rejovog sindroma. I sada se vratim na paracetamol. Paracetamol jeste dobar lek, znači daje se i trudnicama, daje se i deci, znači kod povišene temperature, znači može da se daje kao analgetik, ali ima i neželjenih efekata. Znači neželjeni efekti paracetamola je za oštećenje jetre i bubrega. Onda takođe, kao i svi lekovi, može da dovede do krvaranja, ali tu su mu glavni neželjeni efekti. Znači, ukoliko se koristi dugo i u visokim dozama, na primjer, paracetamol možete u akutnim slučajima da dajete na 4 sata, pošto mu polu život, znači 4 sata, polu vreme, znači eliminacije život leka u organizmu. Može da se daje u akutnim slučajima, znači na 4 sata. Da li to znači za sve druge analgetike? Rekli ste, dakle, 4 sata za paracetamol, a da li za druge analgetike? Pa ne, svaki lek, znači, ima svoju polu život u organizmu. To je poluvreme eliminacije, odnosno vreme za koje se ta uneta količina leka svede na polovinu. I na osnovu toga se određuje, znači, termin raspon između dve doze, vremenski, znači, raspon između dve doze. I kažem, evo za paracetamol, znači, da nastavim samo dalje, znači, on može da se daje, znači, najviše, to, znači, pošto na četiri sata, to je 6 puta, znači, maksimalna doza bi bila 3 grama u toku dana, to je maksimalna dnevna doza. Ali kod starijih osoba to ne sme da se daje na 4 sata, zato što kod starijih osoba, prvo rekla sam, znači oštećuje bubreg i jetru. Kod starijih osoba već su funkcije bubrega i funkcije jetre, znači već su smanjene samim s godinama i mora, znači, da se doza smanji. Maksimalna doza kod starijih pacijenata od 65, u stvari od 75 godina, tamo oni kao već to, je negde oko 1,5 gram dnevno, znači to su 3 tablete od 500 mg dnevno. To bi bilo na 8 sati dnevno. Dužina trajanja terapije bi bilo negde 10, maksimalno 15 dana da bude u kontinuitetu. Znači, i zbog bubrega, i zbog jetre, i zbog krvarenja. Što se tiče drugih lekova, ibuprofen, diklofenak, znači, oštećuju, znači, sluzokožu želuca, dovode do krvarenja, acetil salicilna kiselina isto tako, znači, dovode do krvarenja, oštećuju sluzokožu želuca, onda takođe diklofenak i ibuprofen dovode, ako se, znači, nekontrolisano koristi, znači, sve ovo ukoliko se nekontrolisano koristi, ukoliko se non-stop koristi, i znači, onda dolazi to do tih dovode do tih neželjenih efekata. Znači, ukoliko se uz konsultaciju sa lekarom ili farmaceutom, ili ukoliko se povremeno uzimaju ti lekovi samo baš kada je potrebno, onda neće dovesti do ovih neželjenih efekata. Da pacijenti ne shvate da, znači, sada ne smiju da piju ništa, znači, samo ukoliko se non stop koristi, znači, moraju da računaju sa nekim neželjenim efektima. Znači, da o tome mora da se vodi račun. U zavisnosti od vrste leka, svaki lek, znači, rekao sam, ima svoju polu život, polu vreme eliminacije, od toga zavisi koliko će puta da se u toku dana koristi. Neki se koriste jednom dnevno, neki se koriste 2 puta, neki 3 puta. Znači, u zavisnosti, znači, od vrste leka. Evo, rekli ste, dakle, opet prevelika upotreba analgetika dovodi do neželjenih dejstava na sluzokožu želuca, ali svakako tu je dolazi do problema u kardiovaskularnom sistemu i bubrezima, pomenuli ste. Pa eto, možda da kažemo šta mogu da izazovu, koji su to neželjeni efekti kada imamo problem kardiovaskularni sistem, kada je kardiovaskularni sistem. Pa kad je kardiovaskularni sistem u pitanju, znači svi oni pacijenti koji imaju, znači, hipertenziju, povišen arterijski krvni pritisak, mogu dovesti, znači, tip lekovi smanjuju efekat ACE inhibitora lekova, znači, koji se koriste za terapiju kod povišenog krvnog pritiska. Takođe mogu da smanje količinu krvi u organizmu, znači da dovede do hipovolemije i do insuficijencije. Takođe oštećuju, rekla sam, funkciju
infekciju bubrega, onda kod, šta je u vezi sa bubrezima, znači može doći ukoliko koriste plus i diuretike, znači može da se do, i to diuretike koji štede kalijum, znači može doći do retencije natrijuma, do povećane eliminacije kalijuma, do hipokalemije, znači može, znači i to je taj, to su te neželjena dejstva koje oni mogu da se javi, u stvari interakcije sa drugim lekovima. Znači kada pacijenti koriste nešto od antihipertenzivnih lekova, kada koriste diuretike i plus znači nešto tih nesteroidnih antiinflamatornih lekova, moraju znači da se konsultuju sa lekarom, lekaru da kažu šta piju, da bi na osnovu toga lekar njima znači revidirao ovu drugu terapiju koju koriste. Znači to su sve efekti koji mogu da se jave. Ali ne moraju ukoliko ih ukoliko koristimo se, u nekim granicama. U nekim granicama znači ne moraju. E sad, da malo kažemo nešto, rekli ste malo čas da paracetamol može da se koristi i u trudnoći i deca svakako, što se upotrebe analgetika, drugih analgetika tiče u trudnoći i kod dece, kakva je tu situacija? Pa, sem paracetamola, znači gde mogu trudnice, odojča, znači novorođene bebe, znači mogu da koriste, nijedan drugi analgetik nije preporučen. Ibuprofen može, ali tek kasnije, znači ne baš u tom radnom stadijumu, znači ali jedino, znači kod trudnica može da se koriste, znači paracetamol i ništa drugo, jer svi drugi mogu da izazovu krvarenje. Naprimjer, acetilsalicilna kiselina ne bi trebala se koristiti u prva tri mjeseca trudnoće i na kraju, znači ovi drugi lekovi isto, znači ne bi trebali, jedino za sad paracetamol, ali kažem opet, znači od dužine terapije i od doze dnevne koja se koristi, znači od toga zavisi da li će pokazati neželjeni efekat ili ne. I još jedno, samo da vam kažem, da skrenem pažnju, ono najvažnije, svaki lek može da izazove alergiju. Znači, prvi neželjeni efekat jeste alergijska reakcija. Da li će osoba biti alergična ili neće, to je sada nešto individualno, to niko od nas ne zna, niti može da pretpostavi. Svakako. Evo, malo čas ste pomenuli upotreba analgetika kod pacijenata koji imaju povišeni krvni pritisak. Dakle, mora da se vodi račun uopšte kad su svi analgetici u pitanju i kada se koriste i drugi lekovi za druge bolesti svakako. Da, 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 mora da se obrati pažnja. Znači, mora uz konsultaciju sa lekarom ili farmaceutom, znači mora tačno da se vidi ukoliko pacijent vidi da mu nešto od lekova nema efekat, ne pomaže ili sada nešto pogoršava se stanje. Trebalo bi da se obrati lekaru ili da dođe u apoteku da kaže obavezno šta pije od lekova i da se na osnovu toga vidi koji je lek prouzrokovao, da li uopšte nešto od tih lekova delovalo antagonistički, da bi u stvari sprečio efekat nekog drugog leka ili pojačao neki neželjeni efekat, odnosno došlo do interakcije između tih lekova. Upotreba analgetika i alkohola? Nikako. Upotreba analgetika i alkohol, što se toga tiče, nikako ne idu zajedno, zato što, rekla sam, znači isto razlog tome jeste krvarenje, znači iz gastrointestinalnog trakta. Postoji jedna, nije uzrečica, nego jedan slogan, kaže od bola niko nije umro, a od leka protiv bolova jeste. To je to krvarenje što sam rekla, znači kada dodate još alkohol od ozgore, znači vi možete da pojačate znači samo dejstvo tog leka, znači da izazovete to krvarenje, jer se pojačava sekrecija hlorovodonične kiseline, a oštećuje se suzokoža želuca i onda znači dolazi do narušavanja tog, da kažem, te ravnoteže u želucu. Kakva je interakcija sa hranom, opet kada su analgetici? Pa oni kad su analgetici u pitanju, oni nisu u interakciji sa hranom. Baš se preporučuje, baš zbog toga, znači dejstva na želudac, da se u stvari koriste posle jela. Ne, za neke čak se preporučuje, na primjer za ibuprofen, da može čak i u toku jela da se pije, ali bi trebalo znači da se koriste u toku, da se koriste posle jela. Posebno sa acetilsalicilnom kiselinom, ako neko uzima, da kažem, na prazan stomak, trebalo bi da popije jednu čašu vode najmanje, jer acetilsalicilna kiselina, ja znam, jedan lekar mi je pričao da su imali iskustvo da tableta acetilsalicilne kiseline snimali su čoveku želudac, pala je bukvalno kako je popio, nije dovoljno vode popio i to mesto gde je pala tableta, oštetila tu suzokožu želuca, izazvala normalno i krvarenje i ukusne bolesti i sve. I još nešto da kažem, svi koji imaju sklonost ka krvarenju, znači bilo koju bolest, znači da su skloni krvarenju, imaju nešto što je dijagnostikovano, znači oprez kod uzimanja znači ovih nesteroidnih antiinflamatornih lekova i uopšte analgetika.
Ja sam da sada malo popričam i o drugim medikamentima i njihovoj pravilnoj upotrebi, pre svega kada je u pitanju pravilna primjena, čuvanje, doziranje, interakcije sa hranom. Nekako svi smo navikli da nam u apoteci i farmaceuti kažu kako se koriste pravilno lekovi, koja hrana ne sme da se koristi uz određene medikamente, a svakako u cilju da se izbjegnu greške koje mogu da nastanu i problemi, pre svega alergije i evo neželjeni efekti. Sad malo da kažemo, što znači, evo pomenuli ste analgetici uglavnom posle obroka tako. E sad kad kažemo što znači upotreba leka pre obroka, uz obrok ili posle obroka, jednodnevno, dva, tri ili tri puta dnevno. Kad kažemo pre obroka, šta zapravo to znači? Odmah pre nego što sednemo da jedemo ili određeni gre? Pa to znači da bi trebalo bar jedno pola sata pre obroka uzimati, znači da bi se ta tableta ili kapsula, već taj u kom je oblik lek, da bi se mogla da se rastvori, da se resorbuje, znači da dođe u cirkulaciju i putem krvi da dođe do mesta gde će da deluje. Lekovi, kao i sve, znači postoje znači ono dve faze, masna i vodena faza. Postoje lekovi koji se rastvaraju u masnoj fazi, znači koji su liposolubilni, i postoje lekovi koji se rastvaraju u vodenoj fazi, hidrosolubilni. Ukoliko se lek rastvara znači u vodenoj fazi, znači da je, onda bi trebalo da se uzima pre jela, ukoliko se rastvara u masnoj fazi, treba u toku jela ili posle jela. Znači, u zavisnosti znači, od tog leka, od njegove rastvorljivosti, zavisi to i kad će taj lek da se koristi. A s kakvom hranom, da li može s jednom, drugom, trećom hranom ili ovog da se koristi, zavisi znači, isto od hemijskog sastava tog leka. Uglavnom, kad su antibiotici i tetraciklini u pitanju, tu je preporuka da se ne uzimaju isto vrijeme sa mlekom i mlečnim proizvodima, sa preparatima gvožđa, jer ti preparati neće da škode. Ali dovezat će se, stvorit će sa tim lekom nerastvorni kompleks, takozvane helate, koji ne mogu da se rastvore, znači samim tim kada ne može da se rastvori, vi ste popili lek koji nije odreagovao, znači niste rešili problem, efekta nema. To i zato se vodi računa o hrani i kažem zbog rastvorljivosti normalno, ali ako popijete lek koji neće da se rastvara u masnoj fazi, kad će da se rastvori, kad će da počne da deluje. Znači suština je da lek kada popijete, da se što pre rastvori, da što pre uđe u cirkulaciju i da što pre znači, pokaže svoj efekt. E sad malo da kažemo upotreba leka jednodnevno, dva puta, tri puta dnevno, nekako kad kažemo tri puta dnevno, evo da kažemo, mi pijemo jutro, podne, večer, ili to zapravo ima neka satnica kada ih treba biti. Na 8 sati obično pijemo leka. Pa ovako da vam kažem, treba uglavnom da se vodi računa kad se pije, ali uzmite u obzir i ono vrijeme da spavate, pa spavate otprilike 8 sati. E sada, kad su antibiotici u pitanju, njih bi trebalo koristiti, znači, baš isključivo određeno vrijeme. Ako je lek treba se pije na 6 sati, na 6 sati, ako je na 12, na 12, ako je na 8, na 8. Zbog razvoja bakterija, ili ako preskočite neku dozu, znači, automatski ste dali mogućnost bakterijama da se razviju i trebalo. Također, ovi drugi lekovi, kad je hipertenzija u pitanju, znači, bez ozir, trebalo bi da se pije, znači, ako ste počeli da pijete određeno vrijeme, trebalo bi da, znači, da pratite to kako mi lekar napisuje u određeno vrijeme uvek da pijete, da uvek imali maksimalnu koncentraciju leka u organizmu. Znači, treba da se vodi računa, znači, o vremenu uzimanja leka. Evo, malo ću se pomenuli već jednu grupu lekova, tih tetracikline, tako, i interakcija sa hranom. Koje su to još grupe lekova i hrana koje jednostavno zapravo ne idu jedni s drugim? Ne idu jedni s drugim. Pa evo, ja kažem, za njih je baš onako, da kažem, drastično da ne idu jedno s drugim. Onda, kad su, da evo da vam kažem, i vitamini u pitanju, imate liposolubilni i hidrosolubilni vitamin. Znači, vitamini B grupe, oni se piju pre jela, zato što su liposolubilni, hidrosolubilni, pardon, vitamin C, znači, rastvaraju se u vodi i trebali pre jela i trebalo bi sa vodom, znači, baš da se dosta teče. Dok su, na primjer, vitamini, vitamin E, vitamin A, vitamin D, vitamin K, oni su liposolubilni i onda bi trebali da se uzimaju ti vitamini posle jela. E sada, kad su kombinacije vitamina u pitanju, to je sad malo diskutabilno kako će se šta rastvoriti. Preporuka je kada se uzimaju, onda se uzimaju ujutru na prazan želudac, ako može. Preparati gvožđa bi trebalo također na prazan želudac da se uzimaju, ali zbog mučnine koju stvaraju u organizmu i ako se teško podnose, oni bi trebali da se, onda je preporuka da se uzimaju jednu pola sata posle jela,
jer stvarno se jako teško podnose. Pa evo i ovi tetraciklini, svi antibiotici, preporuka i se uzimaju pre jela. Međutim, konkretno tetraciklin, evo ja sam taj primjer, izazivam učininu povraćanja na prazan želudac, onda ne bi bilo loše se pojede bar neko parče hleba, nešto nije mleko, mlečni proizvod, gde nema kalcijuma, gvožđa, da se znači nešto pojede tako, pa tek onda lek da se popije, jer onda je manje, jeste da on se teže resorbuje, zato što ste uzeli hranu. Ali, kakav je efekt kad to vi, ako vama taj lek ne prija, ako ne možete ga uzmete, ako ga ako povraćate i znači efekt nema, lek se izbaci iz organizma, izbacili ste ga iz organizma. Za određenu grupu lekova preporučuje se ne koristi mleko, mlečni proizvodi, jogurt. Da, to je evo ovo, da, to su ovi tetraciklini, znači cefalosporini takođe. Znači, uglavnom antibiotici, kažem. Dobro. E sad, kada obično jedemo tokom dana i masnu hranu, nekad dijetelnu, koriste se i čajevi i kafa, možda već unos soli, kako to deluje sa lekovima? Pa znate šta, evo, i tu treba mnogo se voditi računa, znači to je čitava nauka kako koji čajevi deluju sa lekovima i šta treba koristiti i ne treba koristiti i da li treba. U svakom slučaju čaj koji diuretski deluje, ako pijete neke lekove, znači svi diuretici pa i čajevi, znači ubrzavaju eliminaciju tečnosti iz organizma, sa eliminacijom tečnosti svi oni lekovi, sve ono što ste unali u organizam i vitamini i minerali i sve, znači što se eliminiše putem bubrega, samim tim brže će, kraće će da se zadrža u organizmu i brže će se eliminisati, znači efekat će kraće da traje. Takođe kafa diuretski deluje, znači ona može da ubrza izlučivanje nekih lekova, a htela bi samo da skrenem pažnju, evo konkretno za kantarion, koji ne bi trebalo da se koristi u isto vreme kada se piju antibiotici, jer smanjuje efekat antibiotika. I svi čajevi, s obzirom da se u stvari, da se aktivni principi u većini, znači preparate dobijaju iz biljnih tih droga, samim tim znači da su oni lekovite supstance i da ne treba smatrati da ako je čaj možemo da pijemo koliko hoćemo, koliko god dugo želimo i tako to. Znači čajeve treba menjati što češće, ne treba stalno piti isti čaj, jer iz istog razloga, kažem, i oni imaju aktivne principe u sebi, mogu da dovedu nekih neželjenih efekta. Dakle, pacijenti koji dođu po određeni lek u apoteku ipak moraju da se posavetuju sa vama, a vaša je zapravo i obaveza da im kažete na koji način treba da se koriste lekovi i opet ta interakcija sa hranom, šta sme da se koristi, šta ne sme. Da li se zapravo pacijenti pitaju vas, moram da vas i vaše kolege u apotekama za tu vezu i da li vam se možda javljaju sa problemima nakon konzumiranja određene vrste hrane i leka? I onda verovatno i vi morate da pravite neku analizu. Pa kada dođu oni da se požale, uglavnom mi pitamo sami šta, kako koriste i onda dajemo savjet. Uglavnom uvek kada dođu za one lekove koje piju, mi im dajemo savjet kako treba da piju. I tako da dođu, požale se i kod nas. Znači, uglavnom u većini slučaja, pošto sada velike gužve, druga kod lekara, dosta posla, stvarno lekari imaju administrativnog posla, oni sve češće obraćaju nama za neke, da kažem, savete kako da koriste lek, pa onda dođu sa problema, ne znam, ovo mi se javlja, ovo se desi. Znači tu smo u stvari da im pomognemo i da kažemo sve što znamo. Ono što mi nije u našem domenu, mi moramo da pošljemo kod lekara. Ali kažem, dolaze, javljaju se, ljudima u stvari nije ni jasno, oni kad pročitaju prospekt, oni se tu mnogo zbune. I onda kada vide ona neželjena dejstva lekova i ono sve što piše, oni misle da sve to se sad njima dešava. Ali u tom prospektu mora da stoji šta može sve da se desi. Ne mora da znači da će nekom da se javi neželjeni efekat. Neko može da popije bilo od koje fabrike lek i da mu ništa ne bude, jednostavno da ne odreaguje. Imate pacijenta, to je ta individualna osetljivost koji osete tačno promenu. Nema veze što je isti aktivni princip ali drugi proizvođač i vidi da mu nešto ne odgovara. Dođu oni, požele se i kažu meni to ne odgovara. Mi kao farmaceuti, mi to razumemo, jer znamo, znači to su individualne osetljivosti, znači da svaki pacijent stvarno odreaguje na svoj individualan način i niko ne može tačno da tvrdi da li će taj lek, ako on ima dobre karakteristike, da li će da pomogne tom nekom pacijentu ili neće. Nekom će da pomogne, nekom ne. Znači sve u zavisnosti od tih individualnih karakteristika osobe, odnosno individualne osetljivosti, a to je u stvari sklop našeg organizma. Taj enzimski sistem koji odreaguje ovako ili onako.
veliki broj uglavnom starijih pacijenata, hroničnih, mora da pije više lekova. Pa, eto, kako im pomoći, jer oni kažu, mnogo lekova pijemo, oštećuje se i želudac, ima problema. I čini mi se da je tu važna ta interakcija lekova i hrane. Mora da se i jede, da bi se... Pa, znate šta, njima se preporuče, kada, to sam zaboravila da kažem i kad je reč o analgeticima i ovim nesteroidnim antiinflamatornim lekovima, znači pacijentima koji duže koriste neku analgesku, znači terapiju, i trebali bi da koriste nešto od inhibitora protonske pumpe. Znači lekove koji znači sprečavaju pojačanu sekreciju hlorovodonične kiseline i znači štide tu suzokožu želuca. Znači samim tim će da pomognu sebi, znači neće se javiti neželjeni efekti. Tako da i pacijentima koji moraju znači da uzimaju tako veliki broj lekova, uglavnom lekari preporučuju da piju nešto od tih protektora, da kažem suzokože želuca, to su uglavnom inhibitori protonske pumpe i da sa njim u kombinaciji, znači sa njima koriste ove lekove. Da bi mogli, jer vi ne imate neki put izbora, a imate slučajeva da čovjek ima i oštećenu suzokožu i ima predispoziciju za krvarenje i mora da koristi nešto antikoagulantne terapije. Znači mora i znači samo i ima plus neka reumatsko oboljenje kod starih ljudi, to sve ide jedno s drugim vezano. Znači vi morate tu morate samo da napravite selekciju šta koji ćete lek da upotrebite, koji će manje neželjenih efekata da pokaže, ali pacijentu morate da pomognete. Koliko pacijenti čitaju uputstvo leku? Pa čitaju, pa ih to zbuni. čitaju dosta i onda dođu, pitaju, ovde piše ovako, meni ovo, pa da li ja smijem, onda ili zovu telefonom da nas pitaju, pa u prospektu piše ovako, ja, onda mi pitamo šta pijete, šta je, koju dijagnozu imate. Znači moramo mi da uzmemo analizu svega toga, ali nam ne zna što bi lekari rekli i na osnovu toga da im kažemo i da ih malo umirimo i smirimo, jer ovi prospekt ipak naprave malo paniku među pacijentima. Kad uzmu, pročitaju, onda... Zapravo, najbolji savjet je lekar, farmaceut, da yes. se kaže kako se zapravo lek pije, lekari daju dozu, vi... Oni moraju dijagnozu da odrede, da vam kaže. Znači, mi smo tu samo da na osnovu dijagnoze prosledimo, da i normalno, mi smo tu kao poslednja kontrola, ali svako može da pogreši, ukoliko se desi neka greška, vratimo kod lekara, greška se dešava, normalno, nisu namerne greške. To su slučajne greške ili u propisivanju slučajno. Kažem, toliko administracija ima da stvarno i ne čudim se što pogreše po neki put. Ali tu smo, kažem, mi da ispravimo njihove greške, oni da isprave naše greške i da sarađujemo u svakom slučaju da pacijent bude zadovoljan. Dakle, evo sad možda nekako da sumiramo, dakle, ta pravilna upotreba lekova jeste put ka ozdravljenju, da ne smemo da koristimo preterano analgetike i ostale druge medikamente, jer mogu da dovedu do tih neželjenih, znači, ali možemo po jedan. Po potrebi, ko stvarno, to su ovi slabiji bolovi, znači ako je glavobolja, zubobolja, to je logično, znači to ide po potrebi, ali kada su ovi malo bolovi koji duže traje, znači eto, rekla sam, otprilike trebalo bi nekih desetak dana kad su starije osobe, mada i mlađe kad su u pitanju, ne bi trebalo da preteruju, znači jer stvarno dovode, stvarno da eto, rekla sam, do tog krvarenja, što je po meni najteži neželjeni, nije po meni, nego što je najteži neželjeni efekat, šećenje suzokoža, to je nešto vi ne osetite. Kad se javi problem, tu je već kasno. Dakle, pravilna upotreba hrane, pravilna upotreba lekova i neće biti problem. Da, tako? I da piju sa vodom, nikako da piju lekove, znači onako, da ih gutaju. Kad je kapsula i dosta tečnosti. Pa, kad je kapsula u pitanju, tu ne treba dosta tečnosti, jer ona se rastvara u teku tankom crevu. A kad je tableta u pitanju, kad je držeja, kad je film tableta, onda bi trebalo, znači, dosta tečnosti da popiju. Ali, kažem, kad je tableta u pitanju, pošto se ona rastvara u želucu, onda bi trebalo, znači, dosta tečnosti, što pre rastvori da ne ošteti želudac. A sa druge strane imamo te tablete koje kažu gastrorezistentne. Jesu one gastrorezistentne i čuvaju kao suzokožu želuc, ali šta se dešava sa tankim crevom? I tu je oštećuju, druga priča. Pa da, tu oštećuju sad to u taj duoden. Vesna, hvala najlepše za ovu priču o analgeticima i interakciji lekova sa hranom. Nadam se da smo našim gledaocima i našim pacijentima pomogli koliko toliko kada je u pitanju upotreba analgetika i interakcija hrana. Evo, ja kažem, pozdravam sve naše pacijente, vaše gledaoce, eto, tu smo, neka dođu za svaki savjet, što god možemo, mi ćemo eto, da im izađemo u susret i da im pomognemo. Hvala najlepše. Hvala.
Opšta bolnica Stefan Visoki. 55 godina u službi vašeg zdravlja. Uradite nešto lepo za svoju kosu. Muško-ženski frizerski salon Slađa. Svečane, maturske, frizure za venčanje i frizure u trendu. Pored klasičnih frizerskih usluga, u ponudi je i tretman kose, botoksom i keratinom. Kvalitet, znanje, ljubaznost u službi vaše i lepote vaše kose. Muško-ženski frizerski salon Slađa, tržni centar Nama. Radno vreme od 8 do 19, subotom od 8 do 15 časova. Telefon 064 320 56 55.